domu hleba. Nema skupljenca na mjegu kubitle, možda neće i dom hleba. Pa se nastavljamo na zavetu, što znači osvećen, kad se prevedio. I najveća čudesa radi u Kapernaumu, a Kapernaum znači dom utehe ili dom isceljenja. Ima carica Aleksandra isto onu divnu knjigu Darujte ljubav. Zajedno s ovom knjigom Brak kao podvig. To su broj predivne knjige koje nas praćaju. Znači, carica je pisala tu knjigu samo pre 100 godina. Onako je vančarski uputstvo za kakvi treba budu odnosi između supružnika, kako je između oca i dece i majke i dece i braći i sestara međusobno i dece prema roditeljima. I tako i ovaj isto Arhimandrit iz Evanđelja izvodi one važne stvari. Da obratimo pažnju na ono što mi zaboravljamo, stalno u svakodnevnom životu, se spoprićemo o to i tu se onda dešava najviše naših problema. Znači, tako još kaže, ono priči šta je dobar muž. Dobar muž je, znači, čovjek koji zna da je jači, a baš zato što je jači, on mora da nauči da istrpi svoju suprugu. Ako ne ume da istrpi svoju suprugu, to znak da nije jači, nego da je slabiji. Znači, čovjek treba bude kao stena o kojoj se razbiju mali talasi. Žena je osjetljivija, ona mora malo više da priča i tako dalje, više da se žali. Po prirodi je obično tako. Nekad ima i obrnuto. Međutim, to je to. Znači, tu je ta zapovest da se žena bude poslušna, ali da muž voli svoju ženu. Kao što je Gospod volio crkvu. Znači, Gospod dao život svoj. I čovjek treba da je spreman. Ako nismo spremni za žrtvu, znači da nismo spremni još ni za brak, ni za porodicu. Mnogi to pogrešno shvate, da žena treba sluša muža, onda misli da trebamo ispunjavati sve želje. I mnogi postanu tako, da kažemo, surovi. Jer ako se vlada bez ljubavi, onda to prelazi u tiraniju, u surovost. A opet žena kaže treba da izabere način na koji će da kaže mužu da nešto nije bogougodno. Znači, ne treba bira tehniku koja se zove dodavanje ulja na vatru, jer onda će sve to da bude potpuno pogrešno. Znači, pametna žena će da sačeka muža da se smiri i kad je u miru će da mu objasni ono što misli da nije dobro za porodicu i što nije bogougodno, da ne treba se raditi. Ima i carica Aleksandra predivno što kaže. Prvo ono da se sećamo, kaže, ljudi koji su venčani u crkvi treba se sećati toga dana kao najlepšeg dana u svom životu. Jer su dali zavete koje su slušali anđeli i pevali tamo sa njime. I brak je napravljen zaista kao napravljen za radost. Da se živi u radosti u porodnici, da jedno drugome budu uteha i da se upotpunjavaju, znači među žena. A Gospod kad da još i decu, onda to dobija još drugu dimenziju. Znači, tu smo ko-kreatori sa Gospodom, kao roditelji, jer od deteta treba da postane čovek i mi učestvujemo zajedno sa Gospodom u tom poslu. Znači, nije to ništa. Stvar je u tome što se mi prepadnemo od raznih stvari, što upadnemo u razne strahove, što reagujemo onda tako i onda nas đavo lako ubaci u neke vrste svađa i tako dalje. Carica Aleksandra daje jedan vrlo interesantan i savjet muževima, da žena treba da zna kakvim se poslom muž bavi i da zna njegove teškoće i tako dalje.
Jer nema, znači, muž i žena nemaju nikog bližeg nego jedno drugo. Srodstvo, to je nulto srodstvo. Znači, muž i žena su nulto srodstvo, jedno telo pred Gospodom. A cilj braka je da to postane i jedna duša. Znači, da postanemo jednodušnim vremenom. I zato u tom pravcu treba da se ide, a ne u pravcu da svako vuče na svoju stranu. Znači, to svako vuče na svoju stranu, to dovede kasnije do mnogih razvoda. Kaže, ako žena zna sve probleme koje muče njenog muža, ona će znati da mu da vrlo dobar savjet, možda bolje nego bilo ko drugi. Zato što danas kakva su vremena i sa kakvim ljudima radimo i svi su postali jedni drugima vukovi, možemo da očekujemo da dobijemo potpuno pogrešne savjete od naših bližnjih na poslu ili šta ja znam. Ali, što kaže, naravno svaka žena koja voli svoga muža neće se truditi da da najbolji savjet. Znači, i ona vidi svoga muža. Tako i muž ženu. Znači, vidimo koje su nam mane i koje su nam vrline. I onda na to može da se utiče, ali naravno, kako kaže apostol Pavle, ako hoćemo da ispravimo brata svoga ili bližnjeg svoga, da moramo duhom krotosti, a ne duhom nadmenosti, odnosno gordosti. Gordost, kad nastupamo duhom gordosti, to niko živ ne može da prihvati. Ni naša deca neće prihvatiti ako im namećemo neke stvari. I ne možemo sad, ako nismo decom naučili od malena da idu u crkvu, ne možemo sad da ih postavimo odmah nekakvim naredbama i tako dajemo. Moramo polako i sa molitvom i tako dalje. Znači, čovjek koji nije zainteresovan mnogo za veru, ako mu se priča o veri, on će pobeći crkvu. Znači, treba biti strpljiv, moliti se za prosvetljenje njihovo, a onda kad dođe da pitaju nešto, kad se zainteresuju, tada im treba i davati odgovore. A ne stalo da mi hoćemo sad da nametnemo drugima odma. Znači, svako ima neki svoj stepen razvoja i neke stvari može da primi, neke ne može. Zato moramo budemo jako strpljivi. I u braku, znači, najvažnije je to strpljenje. Pokažemo strpljenje i trpljenje. Vrlo je nezgodno ako se jedan bračni drug ljuti i teško se odlučuje. Onda ne možemo da sprovedemo onu prvu zapovest apostolsku da se uveče, što kaže, umilimo na postelji i da zlo ne ide dalje. Jer ako ostanemo ljuti sledeći dan, ljutnja će posle da raste. I onda đavo to koristi, kako kaže carica Aleksandra, jedna neoprezna reč, što kaže, napravi pukotinu. I onda đavo to razlači i hoće da razbije tu porodicu. A mi smo venčanjem postali jedno telo, mislim, ko se venčao, jel? A onda, se kaže, preko tog žrtvovanja jedni za druge se ostvaraju fine niti između ljudi, povezanosti koja će uzrasti u ljubav vremena. Jer na početku nikad nije ljubav, to je imponovanje, dopadanje, simpatija, strast, mnoge takve stvari, a to još nije ljubav. Ljubav je neprestano žrtvovanje sa radošću, bez roptanja za onoga koga volimo. Ali treba doći do te, što kaže, do te pozicije. I sad mi stignemo do nekle, što kaže, ide, nekad jedno vreme ide fino i tako dalje, međutim dođe do neke svađe i ona mi neoprezna reč, kao sablja, sve te niti fine pokida. I mi smo opet na početku. I u mnogim brakovima se to desi tako 2, 3, 4, 5 puta i posle toga pukne. Jer jednostavno ljudi više nemaju snage da počinju iz početka. E zato je vrlo važno da slušamo to što nam kažu apostoli u evanđelju, dati odgovor na svako pitanje i na svaku situaciju i uputstvo za svaku situaciju. Kroz život svetih možemo to i da vidimo. To je zapad odbacio zato što kaže, oni nemaju opit duhovnosti više nego tako intelektualno. Znači, kod
katolika je papa savršen, bezgrešan, a kod protestanta je svaki čovjek postao papa. Svaki čovjek kad pročite Jevanđelje ga protumači kako god hoće i on osniva svoju crkvu i tako ima, ne znam sad koliko ima, hiljada crkava razlog raznih. Znači sve su one nastale iz katoličke crkve koja se od jedan put ocepila, a onda se iz nje nastali protestanti, pa tu sad varijacije na temu i tako dalje i tako dalje. Kod pravoslavnih nema nikakvog cepanja. Ima samo skizma po kalendaru se desilo do sada. A sad je veliki udar i na našu crkvu i pokušaju da se da dođe do velikih razdeljenja. Jer naravno mi smetamo Antihristu da se zacari, da god ima pravoslavne vere i liturgije negde, on ne može da uzme kompletnu vlast. No, zato i baš i treba da se trudimo. Da se trudimo i da uzmemo kriterijum koje je Ava Justin dao. Znači, svetost, svete oce i sabornost. Ako nešto gledamo, znači sve što ruši sabornost, to nije nešto dobro. Znači, treba da se trudimo da sačuvam našu, pre svega porodicu, to je mala crkva. Ako budemo imali porodicu, imat ćemo onda i veliku crkvu. A kada imamo malu i veliku, onda ćemo imati i državu. Pa tako da se trudimo. Jako smo, što kaže, desetkovani, smanjeni i pretvoreni u gomile nekakih drugih naroda, ali Srbin ostaje onaj ko će da se trudi da sačuva veru do kraja veka. Ostali su prestali da to budu. Ko je prestao da bude u veri, ko je prestao da se bori za nju, prihvatio bilo šta, ateizam ili neku drugu veru, on više nije to. Da nam je Bog na pomoći, što kaže ovde, očekuje se veoma teška godina, jer je svet potpuno, što kaže, upao u totalne krize, po svim kriterijuma, i tako u takvim situacijama obično se traži izlaz u nekakvim ratovima i tako da. Znači, moguće će biti nekih velikih čišćenja, ali ne bojte se, Gospod će popustiti to da se očisti ovo, ono što ne valja i ono što neće se Gospod. Znači, malo stado, ne treba da se boji, ali treba biti u malome stadu. Ne da se pretvaramo da smo malo stado, nego da budemo. A to znači svakodnevna molitva i podvig. Podvig je da više malo uradimo nego što možemo, a ne da patamo krivine, to nije podvig, to je srljenje u suprotnom pravcu. A tako svakodnevna se trudi, da god bude, šta god bude, da se drži vere i da se držimo ovoga pravca. Onda će nas Gospod sačuvati. Ili će nam dati, što kaže, ako imamo snage za mučeništvo, daće nam mučeništvo, ali ako ne imamo, daće nam da se spašava na drugi način. Hristos se radi. Hristos se radi.